E tako, bile priča o knjigama, a sada pričamo nešto malo drugačiju priču, ali Boga mi je jednako važno i znate da mi ovdje dajemo uvijek podršku kada su mladi u pitanju, to mladi uspješni kada su u pitanju. Zato su tu sa nama danas dva odlična studenta druge godine ekonomskog fakulteta, dva Aleksandra. Aleksandar Dornik, zdravo. Kako je? I gospodin Prić, također Aleksandar. E, ajmo sad po redu, izvolite. O čemu se radi? A odmah smo rekli, jučer smo dali jednu najavu, to jest ne jučer, nego u petak. Tako je. Kada je tu bio doktor Drašković u jednom neobičnom ambijentu, ali bila je ta priča, vidjeli smo taj film, vidit ćemo ga ponovo danas, ali ajmo da čujemo sada tačno o čemu se radi. Znači, Studentska unija ekonomskog fakulteta drugi put po redu organizuje konferenciju ekonomista Connect, na kome će preko 500 delegata imati priliku da stekne korisno znanje iz oblasti poslovne ekonomije, da kroz predavanja kako profesora sa univerziteta, tako i ljudi iz prakse, spoji teorijska znanja i praktično. Da, i praktično. Ja sam malo upao s tim praktičnim. Naravno će to biti predavanja pre svega, jel tako? Da. A šta je osnovni cilj? Pa cilj je da se studenti podstaknu na preduzetništvo, to jest da kroz razne interaktivna predavanja i panel diskusije predavači prenesu svoje iskustva studentima. U tom smislu. Da, da oni mogu da se oslobode da imaju tu svoju neku ideju kako započnu svoj biznis i da kroz ta predavanja vide kako svoju ideju da sprovedu u delo. To je ta osnovna ideja. Vi ste napravili jedan odličan mali promo ili mali filmčić, kako se to već kaže danas popularno. Predlažem da to vidimo, Aleksandre, priču, pa da malo čujemo još par detalja o svemu tome. Zato ste i došli danas i zato vam mi dajemo veliku podršku, jer kada znamo da koliki je problem u zapošljavanju mladih pre svega, onda je svaka inicijativa u tom smislu više nego dobrodošla i zato imate ogromnu podršku, pre svega ovih naših kuća koje ove medijski rade. Ali hajde da pogledamo, Ivana, to je broj 2. Konektuj se. Konferencija Ekonomista Connect od 25. do 27. aprila na Ekonomskom fakultetu. Tema ovogodišnje konferencije je Achieve the Impossible sa akcentom na preduzetništvo. Ovogodišnja konferencija Connect širi granice. Očekujemo goste iz regiona, odnosno sa ekonomskih fakulteta iz Sarajeva, Zagreba i Banja Luki. Ekonomski fakultet u Beogradu u potpunosti podržava Connect konferenciju i uviđa njen značaj kako za naše sadašnje studente, tako i za naše buduće studente. Zbog toga pozivamo i studente, ali i učenike srednjih stručnih škola i gimnazije da nam se pridruže na Connect konferenciji i da vide kako se to može teorija primeniti u praksi u oblasti preduzetništva, kao što će biti jedna od njihovih tema na Ekonomskom fakultetu. U okviru konferencije Connect bit će organizovan mini sajam na kome će se studenti upoznati sa kompanijama i moći da ostave svoj CV. Poseti zvaničnu stranicu konferencije i saznaj nešto više o projektu. Konektuj se i ti! Mi smo se izgleda već ukonektovali. Gospodin Prijić, Aleksandar, da čujemo. Rekao bih o tome da konferencija, pored toga što ima za cilj da poveže teoriju i praksu, želi da poveže studente, naše studente sa studentima iz regiona. Na ovoj konferenciji doći nam gosti iz Bosne i Hercegovine. Nažalost, gosti iz Zagreba nisu mogli da dođu. A što? Nisu mogli da dođu što? Nisu mogli da dođu, nisu mogli mogućiti da dođu ove godine. Sljedeće godine bi cilj nam je da dovedemo i gosti iz Makedonije, Crne Gore, kao iz Bosne i Hrvatske. Ex Jugoslavije praktično. Da, iz regiona. Također napomenuo bi neke od predavača. Marija Desvojić-Cvetković, ona je potpredsjednica Delta Holdinga. Bila je dva puta gost na našem fakultetu i ocjenjena je kao najbolji predavač. Na ovoj konferenciji ćemo imati specijalni intervju s njom gdje će odgovarati na pitanja voditelja. Onda Istok Radovanov, to je mladi preduzetnik koji je sa svojim kolegom pokrenuo biznis, to je u proizvodnji drvenih naočara, izvoze svoje proizvode po celom svetu i pričat ćemo o tome kako su započeli svoj biznis i da li je Srbija otvorena za unikatne proizvode. Čupić Vladimir, on dolazi iz Atlantic Grupe u okviru koje posluju kompanije poznatih prehrambenih proizvoda. To znamo. Da, on je direktor predstavništva u Srbiji, pričat će nam o kompaniji na čim se čemu nalazi.
Takođe, voleo bih ovom prilikom da pozovem studente ekonomskog fakulteta i studente drugih fakulteta koji su zainteresovani za preduzetništvo i voleli da pokrenu neki biznis. I dobro, to je sve vrlo važno i to su dobre i korisne informacije. Ostalo je još nešto što sam ja izgleda presekao tebe u toj priči. Drugog dana konferencije biće organizovan mini sajam praksi i zapošljavanja u holu ekonomskog fakulteta, gde će kompanije razne iz Srbije moći da ostave, imaće svoje štandove i studenti će... Praktično pravi sajam. Da, studenti će biti upoznati sa radom kompanije, gde će moći da konkurišu za praksu, da ostave svoj CV. I sad neke od kompanija samo da nabrojim. Znači, bit će Cepter kompanija, MK grupa holding kompanija, jedna od najvećih revizorskih kuća na svetu, Ernst & Young, i tako dalje. To su one najvažnije, to smo rekli. One daju podršku mladima, zbog toga ovo nije reklama, ovo je samo informacija. Momci, mnogo vam uspeha želimo svi mi, ali ovo još jednom da ponovimo, dakle, mesto, vreme. Danas od 17 časova će biti otvaranje konferencije na Ekonomskom fakultetu. Na Ekonomskom fakultetu i svi vi koji, pre svega mladi, ako sad stari gledaju ovo, a mladi su na nekom drugom mestu ili spavaju, hajde da ih probudimo, se malo probude na vreme da bi bili popodne tamo i da bi naučili nešto korisno i da sami se potrude, to bi možda bila poruka ove priče, da se sami potrude da sebi organizuju posao, jer to je možda najzdraviji način kako za vas koji to radite, tako i za državu u kojoj živite. Hvala još jednom, momci. Hvala vam puno na podršci. Gledamo sad Automoto Savez Srbije, a onda nam dolazi dr. Dušan Janjić, on je već došao, ali onda možete da postavite pitanje i da napravimo tu jednu zajedničku analizu svega ovog što je protutnjalo kroz Srbiju u poslednjih par dana. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače danas prema rečima meteorologa očekuje oblačno i hladno vreme sa kišom širom naše zemlje, dok je u višim planinskim predelima na području Kopaonika i Zlatibora moguća pojava slabog snega. Ovakve vremenske prilike u mnogome utiču na otežano odvijanje saobraćaja, pa savjetujemo da povećate odstojanje između vozila i smanjite brzinu, jer mokar kolovoz povećava zaustavni put, a oštećenja na kolovozu se ne vide jer su ispunjena vodom. Česti prelazi sa suvih na mokre kolovoze vozačima stvaraju dodatne probleme, zbog kojih povremeno dolazi do prekida i zastoja u saobraćaju. Još jedan razlog koji zahteva dodatno preznost u vožnji su i mnogobrojni radovi, na koje podsjećaju i upozoravaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Danas počinju radovi na državnom putu prvog B reda na deonici Beograd-Lazarevac u zoni naselja Stepojevac. Predviđeno je da traju do 29. aprila, a saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila uz semaforsku signalizaciju. Do 1. maja u vremenskom periodu od 9 do 11 i od 15 do 17 časova izvode se radovi na državnom putu 1. B reda na deonici Raška-Jarinje. Saobraćaj će povremeno biti obustavljen, a vršit će se na izmeničnim propuštanjem vozila uz asistenciju saobraćajne policije. A isti režim odvijanja saobraćaja vozača očekuje na deonici između Topole i Donje Šatornje, gde su u toku radovi na redovnom održavanju puta. Podsećamo da su u toku radovi na izgradnji mosta preko Podvrške reke na državnom putu 1. B reda kod Milutinovca, a obezbeđeni su adekvatnom privremenom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Više opreza savjetujemo vozačima na Drinskoj magistrali, kao i na više deonice između Leskovca i Vranja. Na istočnom kraku koridora 10 danas nema planiranih obustava saobraćaja na deonici između Čiflika i Staničenja. Na graničnim prelazima ovog jutra, prema rečima Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. A kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirana je 121 saobraćajna nezgoda, 66 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost jedna osoba izgubila život. Mi još jednom za kraj savjetujemo više opreza za volanom zbog mokrih i klizavih kolovoza. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Video sam da imam više propuštenih poziva sa različitih strana. Večera sam se posvetio i hvala svima, pretpostavljam da je želao da čestite, zahvalno sam mu na tome.
Večeras sam se posvetio prijateljima, ljudima koji su pomogli da ostvarim ovaj istorijski uspeh. Zahvalan svima na ogromnoj energiji i na tome što smo to uradili tako i toliko čisto da teško da će to iko ikada moći da ponovi. Možda baš zato što smo tako i toliko čisto to radili, možda smo to zato i uspeli na takav način. I zato sam veoma srećen zbog ovih ljudi i verujte mi, pošto su pitali da li ćemo da otvaramo neke autoputeve, tunele i tako dalje, gledajte već narednih dana sve što smo počeli da radimo, nastavit ćemo još žešće, još jače i nisam lagao narod kada sam rekao da ćemo ove godine da imamo rast veći od 2%, nisam lagao narod kada sam rekao da ćemo do godine da imamo veći rast od 3% i govorio sam istinu narodu kada sam rekao da ćemo da pokušamo u 2018. da imamo preko 4%, a to znači i veće plate i penzije i veći životni standard, približavanje evropskom životnom standardu za Srbiju, jer Evropa ne može da raste brže od 1-2, 1-3, sve što je preko toga, to je naše ubrzano približavanje evropskom standardu i mi ćemo u tome da uspemo. Evo, doktor Janjić je tu, dobar dan. Dobar dan. E pa evo, znate ono, tražili ste, dobili ste, želili ste, pa to je to. Ja sam naravno našeg starog prijatelja i čestog domaćina u ovoj emisiji, ako tako mogu da kažem, kad su ove političke analize u pitanju, onda tu dakle, pravi čovjek na pravo mesto u pravom vreme i na pravim televizijama, doktor Janjić. Pa evo, kako ste pre svega vi proživjeli ovaj urnebes zvani izbori, protutnjali su kroz Srbiju, kako ste vidjeli to? Ali u svakom pogledu, znači i kad je kampanja u pitanju, kako je bila, da li je bila ovako ili onako, evo sad se neki ljute, bune, žale, ali, boga mi, čini mi se to sve u mnogo manjoj meri, meni lično, nego ranije. Pa, što bude proticalo vreme i prebrojavani glasovi, sve će se manje ljudi žaliti. Najgore onima strankama koji se nađu oko 5, pa gore-dole. Ali evo, imamo već 97% prebranih glasova. 97? Da. To već praktično... To je znači praktično... Promene nema, tačno, promene nema. Dakle, kogod je imao pretenziju ili istraživanje pokazivalo da može da uđe, ušao je u parlament. Znači, ušao je u parlament, ušao i Radulović, to je iznenađenje. Da kažem, ozbiljno. Ali imate, ako smijem da vas zamolim, iako nije tajna, posljednje podatke od malo pre, jer ja imam neke od jutros i od noćas. Evo, posljednji podaci kažu da je SNS 48-25, to je 131 mandat, SPS Jedinstvena Srbije 11-01, SRS Šešelj 8-05. Aha, ipak malo više. Isto, to je jedan ozbiljan rezultat. Mada sam ja lično očekivao DS 6,04, to je za DS nova šansa da opstanu, da se konsoliduju. Dosta je bilo, Radulović 5,95, znači ovo je čovjek sa jednim pokretom građana koji uporno već politički deluje u dva navrata. I njemu se posrećilo što su bili tako brzi izbori. Znači, neko je i učario, ne samo učario, da kad je napravio dobar posao, ne samo SNS. Socijaldemokrat, LDP, ono Čeda, Boris Čanak, 5,03. Dveri, DSS, Dveri. Ste vodu. To sam i radio. DSS, Dveri, 3. To je otprilike 5%. Dakle, i oni su u parlamentu, i Savez vojvođanskih Mađara, i Bošnjačko-demokratska zajednica, bit će jedna albanska stranka. Dakle, bit će to jedan parlament malo i značajnije drugačiji od ovog do sada. Dakle, Vučić ima većinu. E sad, idu. Izvinite. Priče. Idu priče. Zagrđenog se. Imamo nekog po telefonu, izvolite. Dobro jutro, gospođa iz Nemačke, javljam se. Izvolite, jako sam žalošćena, tužna, zato što opozicija se nije udružila, tako da ima prava demokracija, ne samo Evropska unija.
sad ćete tek, moje procena, sad ćete tek osjetiti željeznu pesnicu neoliberalizma. Otkaze, pritiske, MMF, šefovanje, sad će oni vama dotući zadnji udarac. Međutim, tako ste hteli, tako ćete i dobiti, kako ste izabrali. Nisam ništa protiv, ne žalim vas. E, ali me jako raduje još nešto, što Austrija kreće drugim putem, nema povjerenja prema Evropskoj uniji. E, to je moj cilj, a i u Njemačkoj se jako bune ljudi. Angela Merkel neće više osvojiti na sljedećim izborima. Mi smo tu Evropsku uniju, znate, isprobali i mi smo je siti, a vi niste. Evo, probajte. Evo, upravo tako. Treba da probate. Niko nikom ne vjeruje do godine nadrlja. Znate kako se ono kaže? Ti opominješ, nemoj tamo. Ne. E, mora svako da osjeti na koži. Tako ćete i vi, ja mislim, i kad tad, valjda ćete progledati. Evo, prijatno i doviđenja. Doviđenja, nadam se da ćemo... Pa, što se tiče ove gospođe, ja se već ranije rekao. Ona se često javlja i ovako, ja sam pustio da kaže sve što želi. To je u redu, narod kaže... Tamo da se iskašlje. Narod kaže po tuđim leđima, ni sto batina nije dovoljno. Ne, samo što kaže mi vi. Što kaže vi sada? No, ne, pa to kažem. Pa vidite, to je vrlo interesantna distanca. I kako se čini? Da, interesantno. Pa sad govorim kao... Pa zna nije ona isto što i mi, samo što je tamo. Kulturni antropolog i socijalni psiholog. Sad ne govorim kao politički analitičar. To je taj problem dijaspore. Ajmo stano o tome. To je ozbiljan problem jednog dela dijaspore koji se nije integrisao ni tamo gdje živi, a otuđio se od onog gdje živi. Pa moj rođeni postao, vi dole patite jer ste glupi, ne vidite ništa, ja vas prosvećujem, a ovamo se nije integrisala. Čak i ono što je dobila, verovatno neki Mercedes, stan, ozbiljnu penziju, će taman biti dovoljno da nikada ne može da se vrati u Srbiju. Pa to je ono logično pitanje. I to je ta rasapljenost između ličnoga interesa i očigledno boljeg života u Srbiji, tamo u tom fašizmu Evropske unije, a naravno nama želi još ono što u pritome ne razume. E sa šta je novina ovih izbora? Da, evo, po želji te gospođe bi verovatno bio Vojislav Šešelj. Pa on je ušao u parlament. Pa tu je. Pa evo, DSS Dveri su protiv Evropske unije, gospođo draga. Pa u ovom parlamentu ima oko 30% poslanika protiv Evropske unije. Drugo, da ste se malo informisali o sastavu lista SNS, SPS, videli bi da tu ima isto ozbiljnih ljudi koji sumnjaju u taj brzi ulazak u Evropsku uniju. Drugo, kogod je ozbiljan u Srbiji. Pa i kad zagovara integracije, zna da to ne ide preko noći, zna da to nije raj obećani i ne treba ga prosvećivati što s toga tiče. Ono što su ovi izbori, i to je sad važnije, od ličnih, kako da kažem, ovi izbori su doneli jednu potpuno drugačiju situaciju nego što smo imali u prethodnom sazivu parlamenta. Raznovrsniji je parlament, iskazuje bukvalno ono kako Srbija jeste i ono što Srbija želi da bude, jer očigledno ima i novih pojava. Uzmimo da su nove Dveri. Dugo se bore, ali Dveri u parlamentu su nove, sa ove strane koju gospođa obožava, a ima i sa ove druge strane Radulović, koji želi ubrzane reforme i ja verujem da želi, kao i Vučić, mada se oni nisu složili kad joj je bio ministar kod njega, da želi zapravo u dobro Srbije. Dakle, u ovom momentu ja ne bih mogao reći ni da je Šešelj taj koji želi loše Srbije i kaže, e sad vi patite, ja sam pobedio. Naprotiv, dakle, to je pitanje šta mi vidimo i morat ćemo svi da budemo realnisti, i uključujući i SNS-a. I to što sam teo kažem, tačno su dobili 131 mandat. Tačno je da oni mogu da sami naprave prostu većinu. Mogu. Ali tako se ne može vladati. Jer je opozicija se ne može ujediniti ovako kako misli gospođa, jer ima različitih opcija u opoziciji, različitih opredeljenja, ali prosto nema vrlo malo ljudi u opoziciji, bez obzira šta govorili, koji se ne mogu ujediniti s Vučićem. I to je ono što govori da je nastala ta atmosfera za nacionalni konsensus. Nije nacionalni konsensus da jedan tuče drugoga, nego da se sarađuje na dobrobit Srbije. Što se tiče Austrije,
treba sačekati drugi krug. Jeste, ovo je Hajdarov dobar đak, jeste to neonacista. Znamo koje probleme imala Austrija kad je Hajder bio, znamo koji su Srbi imali probleme kad je nacizam bio ovde, vladao. Protikandidat je zelenih, samo zato što socijalisti nisu bili na vreme prepoznali ono što u Evropi dešava. E, tu je gospođa u pravu, samo meni žao što se ona priključila tom talasu. Pa, dobro, ali to je lični izbor. U Evropi se dešava obnova neofašizma. Dakle, austrijski socijalisti to nisu dobro prepoznali i izašli su u različitim, kako kažu, kolonama. Ja uopšte ne sumnjam da će Austrija ujediniti. I veliko je pitanje da li će pobednik u prvom krugu biti konačni pobednik u Austriji. Treba sačekati vreme i drugi krug glasanja, jer na drugoj strani on je dobio 37%. Na drugoj strani je 63%, od čega on može za sebe da aktivira još samo 7%. Sve ovo drugo je na raspolaganju kandidatu zelenih, ako napravi politički dogovor sa socijalistima Austrije. Interesantno je bilo u svakom slučaju. Menjali su se rezultati tokom noći. Nismo znali do pred jutro praktično ko prolazi, ko ne prolazi. Čuli smo i različite izjave. Kako ste vi kroz sve to prošli? Vama to sve bilo jasno? Pa nije, znate šta da vam kažem. Svaka kampanja je škola o sebi i o sopstvenom narodu. Dakle, ovo je bilo specifično zato što je bila kratka kampanja. Da, izbori su proglašeni, najavljeni negdje u januaru. Objektivno sve radnje završene 8. aprila, glasalo se 24. Vrlo kratka kampanja, ali mnogo su svi radili. E sad. Mnogo su svi radili, da. Jesu, ali je sad. Kažete, prosta većina je tu, ali da li postoji nešto što bi vas iznenadilo kada su ta sad neka postfestum savezništva u pitanju, u smislu formiranja nekih koalicija oko formiranja nove vlade, ili imate neku logičan nastavak priče. Da li je to možda ponovo SPS? Pa vidite, ja ću mu ovako reći. On se ja gledao dozdu u lokalu. Srbija se mnogo promenila. To se još nije izrazilo u parlamentu. Ne, vas lično pitam, pošto znam koliko ste iskusni u tome. A Vučić će morati da kalkuliše i ono se dešava. On nije kratkovi čovek. Ne bi smeo da bude u ovoj situaciji. Ne samo što se dešava na njegovoj listi i oko njega, nego ono što se dešava dole u Srbiji. Dakle, nema on problem da sastavi širu koaliciju. Vrlo kratko, on će napraviti širu koaliciju. Vi ste i pustili taj snimak gde on kaže... To je prva izjava. Prva izjava gde on kaže da se već mnogi javili, najavili. Da, još neće da gleda kako. Znači, ne treba da gleda. Jer sad stvarno treba odbiti. Ovo je za njega vrlo težak moment. Ovo je sad? Da. Znate, ovako, pobednik jeste pobednik. Ima nespornu podršku, ali svi će sada na njega da prevale odgovornost odluke, da mu se priključe, ne bi li ostvarili svoje i opšte i pojedinačne ciljeve, ali on treba sad od tog orkestra da napravi nekakvu muziku. To je sad mnogo teže, jer i na njegove listi ima, kao smo rekli, i ko je za Evropu i ko je za Rusiju, i ko je protiv Evrope i ko je protiv Rusije, i ko je za Srbiju i ko voli više Rusiju od Srbije. E sad, da li su tu moguće neke kombinacije, možda nezamislive? Evo, ajde konkretno da pričam. Vrlo konkretno, dakle, jedina opcija. Evo konkretno, da li je moguće, recimo, savezništvo radikala i Srpske napredne stranke u tom smislu? Šta mislim? Najveći Šešelja nema potrebe za savezništvom, ali sigurno će sa Šešeljem uvek imati potrebe za razgovor kad dođu neke odlučujuće stvari s kojima se on ne slaže, a mogo bi da se složi. Ima stvari oko koje se on nikad neće složiti. Znači, s njim je sve jasno i predvidljivo. Biće važni zakona koje će on sigurno podržati i glasati. Šešelj i njegova grupa, bit će stvari koje on neće. Tako da s njim ne možete računati da vi sad njega korumpirate tako što ćete ga staviti da ima nekog ministra.
nije on to te priče. Ali to je prepoznatljiv partner. Ajde da kažemo da iz raznih razloga Vučić neće moći da pređe preko svega i toga oko DS-a, ali ni to ne isključujem. Znate, kad pobeđujete, kad ste veliki. Evo, ja prosto ne znam ko je taj ko ne bi mogao biti partner. Znači, svi mogu i svi ne mogu. Pa, svi bi mogli se... Neki pričaju da nikad ne bi. Pa znate, zato kažem, recimo ne, čega... Ne, znate, a Boris... u životu se kaže nikad ne reći nikad. Dakle, ovo što ja hoću da kažem, šta je najverovatnije, šta će se Srbiji desiti, zašto je ovo vrlo ozbiljan trenutak. Vrlo ozbiljan. Ja uopšte ne sumnjam u regularnost izbora. Kampanja je bila relativno kratka i fair. Pošto je bila kratka, nije moglo da se priča o programima, jer se o programima pričalo pre. I paralelno sa ovom vidljivom kampanjom, izvinjamo se, to smo zaboravili. Nema veze, evo za to vreme neko se javlja. Izvolite. Izvolite. Dobar dan. Slušamo vas, izvolite. Dobar dan. Odakle zovete? Pozdravljam najboljeg voditelja i njegovu emisiju i uvaženog gosta. A odakle zovete? Interesuje me... Da, slušamo. Profesor, doktor Janjić. Dobro. Da mi... Pošto nas više, pošto smo sad čisti i na čistaci smo, kako će biti stanje za Kosovo, pošto je on reče da je njegov jedan od prvih ljudi sveštenstva, familija koji je u Dečanim, uvaženi Sava. Dobro. I interesuje me da li će se rešiti ove pljačkaške privatizacije gde su ljudi za 500 evra uzimali firme. To će biti veliki potez vlade i koji je teško rešiti. Uh-huh. I ja im želim sve najbolje i vama i vašem gostu. Samo mi recite odakle zovete. Iz Beograda. Iz Beograda. Hvala vam puno na uključenju. Svako dobro. Također. Kratko, Kosovo se nije pojavljivalo baš kao predmet kampanje, ali se radilo, evo, zna se da ja imam i stranku Aktivna Srbija, najnove istraživanja kažu da smo 15% tamo, na severu, odlično. A na primjer SNS je 30%, dakle to je jedno ozbiljno partnerstvo, da, za nas odlično, ali upravo zato što smo mi smatrali za potrebnim i da javno podržimo politiku Vučića. Znači, tamo imate Srpsku listu, pa je teško podržati stranke, ali to je na kraju bila lista SNS-a, ali politiku Vučića, jer u ovom momentu nema mogućnosti da se vodi neka druga politika. Potpuno druga. Ali postoje mogućnosti, za ovo što je i gledalac rekao, za korekciju i za nastavak ili otvaranje i završavanje pitanja koja nisu taknuta. Mm-hmm. Dakle, ja lično mislim da sa ovim je Vučić dobio nesporni mandat. Na njemu je, ono što sam pokušao da kažem, da prelomi preko sastava vlade. Znači, on ima dve opcije. Sad je taj parlament alibi. Ako želi reforme ubrzane, ima alibi. Ako želi da odustaje, ima alibi. Ne verujem da je on čovjek koji odustaje. Ne odustaje, da. On nije taj. Dakle, ja očekujem da sada vidimo sastav njegove vlade iz... Preko ljudi ćete znati kakve su politike. Dosadašnji sastav vlade je bio takav da je morao da ide na brze izbore. Nije mogao da ga prati. Kako će to biti dalje, vidjet ćemo, jer je mnogo političkih partnera. Znači, najbolje bi bilo za njega najriskantnije. Zato sam rekao da ova uloga uopšte nije zahvalna. On mora prelomi sam da pravi tim i da se suoči s odgovornosti. Svako će se buni ko nije dobio. Ali mislim da je to jedini način da on odigra na prostoru koji mu je otvoren za Kosovo. Čeka nas nastavak pregovora. Jedno od pitanja jeste dovršavanje privatizacije firmi na severu. Tu je malo sporo išlo ovo što je radila vlada, a upali smo joj tehnički mandat. To mora se ubrza. Jer je Kosovska agencija već to preuzela, ali postoji jedan prostor i dogovor šta možemo da uradimo, da nađemo investitore. Drugo, ostaje da se razgovara o pitanjima koje je spomenuto. Pitanje imovine, govorimo o privatizaciji preduzeća, da se novac taj koji je trebao se nalazi u fondovima da bi se isplatili oštećeni,
vidi da ga uopšte postoji. Jer je privatizaciju tamo vršio UNMIK, odnosno Evropska unija, pa kasnije je nastavila kosovske institucije. Mi moramo da imamo gde su te pare iz tog fonda i da li ih ima. A teško je vratiti natrag preduzeća, većina je već srušena. Teško, tačno tako. I postoji to veliko pitanje još nekih ogromnih giganata kao što su Trepča i ostalo. Dakle, tu je sad teška borba diplomatska, politička. Da li ćete to pregovarati kao imovinska, uzurpirana imovinska prava, što je bila startna prednost Beograda i Srbije i Srba, ili ćete to pregovarati kao međusobna potraživanja, što je takođe prihvatljivo, ali je malo nepovoljnije za Beograd, jer ne može da odvoji, na primjer, pitanje uzurpirane imovine, ne može da postavi i dublja pitanja, osim ta naknade u fondu, ko je, kako preuzimo preduzeće. Eto. Telefon, dakle, sada vi, odakle zovete, izvolite. Da. Izvolite. Da li je to Ben? Da, praktično jeste. Izvolite. Dobar dan, sad vas čujem. Izvolite, izvolite. Ja nemam pitanje za gospodina Janjića, ali imam samo za vas. Da li može nekad u vašoj emisiji da gostuje gromada srpskog novinarstva Milijana Baletić? Milijana? Baletić. Baletić. Ja verujem da je znat. Ona je gromada srpskog novinarstva. Nemam ništa protiv, dragi prijatelji. Odakle vi zovete? Iz Obrenovca. Iz Obrenovca. Ništa protiv, nemam. Evo, prihvatit ćemo tu ideju kao... Ja ću pomoći... Ja vidim da na RTS-1 ne može da dođe da bude od... Biće ovdje, ne sikirajte se, mi smo ovdje. Milijana, da dođe kod vas emisiji da gostuje. Ako vi tako kažete, evo, profesor Janjić će sada da malo pojasni stvar oko nje. Ali hvala vam što nas gledate i hvala vam što imate korisne i konstruktivne ideje. To je strašno važno. Hvala vam puno. Prijatno, hvala i veliki pozdrav gospodina Janjića. Pa Milijana Baletić je bila i novinar RTS-a. 90. godina imala stavove koji se nisu sviđali mnogima i onda je ona uklonjena, da bome. Ona je onako uklonjena. Ja nju lično poznajem i milo mi što je poznajem. Nismo se odavno videli, ali znam taj krug ljudi gde bi moglo da nabavimo telefon, da pozovemo Milijanu da dođe. Evo, gospodin Jajić. Jer Milijana Baletić zaslužuje da je se čuje šta ona kaže i njen argument. Nisam čuo dugo. Izuzetna energija, a ljudi se nekad plaše energije, kao ono kad smo razgovarali sa Šešeljem. Pa evo, govori činjenicama i energijom, znate, onda je to. Nekad ljudi ali ne žele. Ali ovde stog, profesore, jeste poligon za istinu. I za sobstveno mišljenje svakoga... Evo, ja koji drugačije mislim od Milijane, ali je jako cenim, uradit ću sve da se Milijana Baletić, jer će to biti dobitak za ovu emisiju. Hvala prijatelju iz Obrenovca na ideji. Eto, vidite kako to ide kod nas. Vidite i svi drugi. Dakle, svaka korisna ideja je dobrodošla. Svi smo mi zajedno u toj priči, zajedno pravi. Ovo jeste interaktivno. Ja ne znam srpsku reč za to. Zajednički radimo taj posao, zvani pa, pravljenje ove emisije. Bila nekad neka reč koja se zvala sabornost. Hajde, može tako. Sabornost, to je već više nešto drugo. Dobro, sada stižu, jesu stigli već ti glasovi sa Kosova? Ne, još. Pričalo se o nekih 50.000 glasova, tako. Od 100 i nešto hiljada potencijalnih glasača, računali su da 50% iznad, znači 50.000. I koliko to može sada da promeni možda? Pa može u tim marginama koje za neke mogu biti značajne. Znate za koga to može biti značajno? Za Dveri. Deset Dveri, inače ubedljiva. Sada se dinema, da? Da, ubedljiva većina je tu, nema spora na strani SNS-a. To je nešto malo je tu, ali deset Dveri mogu tu da poprave da svoj rezultat za... Znate šta, nekad vam je 0,5 potrebno da pređete na 6-7. I Čeda juče se objavio, rekao da očekuje neke glasove u tom smislu. Oni su prošli tako, Čeda, Čeda, Boreša. Da, s Kosova. Da, reče on juče, kaže i tu mi je isto čekao. To će biti iznenađenje. Možda ih obore ti glasove. Znate, to može njih da obori, jer oni su na klackalici. Jesu oni još uvijek tu? Da, oni su na klackalici. Mada, tu je Tadić, a Tadić ima predsjednik izvršnog biroa, Tadić je Goran... Dobro. Bogdanović, moj poznanik i prijatelj, nekadašnji ministar za Kosovo i Metohiju, čija je porodica isto jako važna na Kosovu poznata. Znači, moguće je da će Goran Bogdanović doneti nešto glasova, ali mislim da
je tu glavna raspodela onako ubedljivo na strani SNS, jer mi to znamo, to je predvidljivo na osnovu što se radilo. To ja kažem, kampanje samo dodaju. Nekog upropaste, nekog malo dignu, ali ne mogu da vas stvore. Znate. Proizvod se ne pravi u kampanjama. Dakle, mi znamo kakav je proizvod na Kosovu. Ljudi jednostavno u Vučiću vide garanciju. Garanciju. I to je to i vi to ne možete izbiti i ne treba. I sada Banja Luka, ako se ne veram, ponovo Peđa. Izvolite, Peđa. Gospodine Janjiću, da li može da Šešelj bude nekakav dužnosnik u budućoj premijerovoj Vučićevoj vladi? Po dva, da budemo duhoviti. Da li nam je unazad 10 dana puno značila podrška gospodina Njemca Guzenbachera i gospodina premijera austrijskog Kurca? A vi nešto morate malo povesti o zdravlju da ne završite kao dok Holiday Radičević i Njegoš, jer ste potrebni gospođi iz Njemačke i meni. Nemojte tako s tim kašati. Pa ja sam se pa šta da... Ne, hoću da... Znate šta, živi smo ljudi. Eto, meni se dogodilo, nisam ništa drugo radio, nego sam se zagrcao od malo vode. Pa je to brzo prošlo, ali vidite, vi ste u pravu. Neću da vas ja plašim, ali ljudi smo živi, eto i ovde. Znate, ovo je mala demistifikacija televizije. Desi se da se čovjek zagrcne u sred programa i to se meni upravo dogodilo. Izvinite svi kojima to možda zasmetalo, ali eto, to je to. Da čujem sada, dužnosti, jedna čudna reč, ali ajde, shvatili smo. Moja je iz Hercegovine. To reč koja nije hrvatska, nego može se tumačiti kao srpska, jel? Nemojmo etnički. Bosni i Hercegovina je mešavina. Dužnosnik, mi smo navikli da je to tiže, da, malo i doza cinizma. Cinizma, to je, sve je to u redu. To je, malo se to ne vidi, ali se čuje. Dakle, ima li šanse da konačno, ajde, da budemo u toj vladi? Voja, koliko ja znam Voju, onda sedi ovdje, rekao bi ima šanse kad ja budem premijer. Dobro. Dakle, i onda tako će onda sastavi ovdje vladu. Zove tako je. Da Šešelju dovoljno da deluje iz parlamenta u ovom momentu jeste, s obzirom da se ono što njega i opterećuje i tako dalje. Što se tiče jedne stvarno... Podrška spoljna. Po, da. Moram kažem da je to ovaj put... Bilo je to 2012. Ako je srpska spolja, to je teško reći. Ali svi su se bunili što je Dodik dolazio kod Tadića. Jeste to bio u Sava centru. Svi se bunili, smatralo se to mešanje spolja. I ja sam se tad strašno naljutio na Lajčaka, koji je pokušavao preko televizije da utiče da mi glasamo za Tadića. I znam da sam mu rekao, da li to bila Al Jazeera ili neka, da mi ne pada na pamet da slušam strance za koga da glasa. Ovaj put je bilo puno stranaca. Bilo je puno stranaca u našoj kampanji. E sad, to može da bude znak dve stvari. Jedna, da smo se toliko otvorili, što nije loše da oni dolaze, a druga, da malo postavimo i talac otvaranja. Reću vrlo direktno. Apsolutno sam bio protiv toga kad je u Tadićevo doba došao Erdogan da miri dva ministra u vladi, Ljajića i Ugljanina. Smatraš da je to sramota i za ministre, da Tadića za Srbiju i za vladu. Mm-hmm. Da i strani premijer miri. A pogotovo da sam da on miri sa Sarajevom. Dakle, možda sam ja staromodan, možda ja patim od onoga što se zove samostalnost i biti svoj na svome, dok se može. Znam ja utice stranaca. Iskreno da vam kažem, ne sviđa mi se ni sadašnja umešanost Turske u pitanje Bošnjaka u Sandžaku ili Raško-Pazarskom kraju. I ne sviđa mi se umešanost Urbana u rešavanje među mađarskih odnosa. Dobro znam kako stvari na terenu. Procenti ne su legalni, ali nisu legitimni u ovom slučaju. Dakle, računati od svih Mađara samo na pastora, to je jedna ozbiljna komplikacija. To je ono što ja govorio. To je ono što se desilo u lokalu. Jeste dolazak Urbana, jeste, kako se kaže, Vučić kao svoje ime pre svega povukao procente pastora, ali raspoloženje je mnogo drugačije. Nama ne treba. Isto je među Bošnjacima. Nama apsolutno lažna slika ne koristi. Moramo otvorenim očima vidjeti da među tim
manjinama je došlo jedno doba kada mnogi žele da iskorače, da ne budu više robovi nacionalnih gazda, kakav je pastor. I krenuli su ka udruživanju, krenuli su ka dijalogu sa Srbima i tap, vi ih brojčano presečete. Dakle, iskreno da kažem, vidjet ćemo šta će biti sa idejama o kojima je Vučić govorio, srpsko-bošnjačkog pomirenja. Jer rezultat koji je BDZ Sandžak postigao jedan, eventualno dva poslanika, jeste dovoljno da se ta ideja čuje. Ali ako to sada padne u onaj lokalni obračun, Ljajić protiv Zukorlića, to se vraćamo na doba Tadića. Dakle, nije ovo garantovan uspeh. To sam pokušao od početka da kažem. Ovo je veliki uspeh, veliko opterećenje. Mnogo mudrosti, mnogo zdravlja i svega želim Vučiću, ali sve je palo na njega, a teško je njemu i državi kad sve padne na jednog čoveka. Dakle, vrlo će biti važno kako će on redistribuirati ili raspodeliti moć i odgovornost, pa da se stavi malo više u situaciju kontrolora i onog navigatora, a manje onoga koji gasi požare. A u prethodnoj vladi on je gasio požare. Dakle, u međuetničkim odnosima stvari nisu dobre kako deluje. Srbija je preterala u kompromisu, praveći kompromise sa mađarskim, bošnjačkim gazdama. Preterala u toj, znate na što ona liči, kao arhipelag malih ostrva gde manjine etničke zajednice nisu povezane. I one su na jednoj strani, a Srbi su na drugoj strani, one međusobno sarađuju. Verujte, tu se svako može umešati i završavam napraviti ozbiljan belaj na našim granicama. Imamo nekog pored telefona, izvolite. Slušamo vas. Halo. Izvolite. Zovem iz Beograda, želim da vas pozdravim. Gospodine Janjiću, vas posebno. Reći ću samo predragu iz Banja Luke, da ne bude ironičan, jer ne nalazimo se baš u najboljoj situaciji u Srbiji i gospođi iz Nemačke, jer teško je održati se u Srbiji. Srećna sam što su izbori prošli i nadam se do kraja da će proći u miru, da ne bude incidenata i da budemo složni. Ne zavidim nikome ko je na vrhu, a taj ko je na vrhu mora dobro da razmisli kako ćemo napred da živi ova Srbija u miru i da čuva svoje. Sve najbolje. Hvala, želim srpskom narodu i drugim narodima koji su u granicama. Hvala vama puno. Evo još par rečenica imamo. Hvala puno. Toliko za uključenja danas. Više nemamo vremena, zato što želim da čujem profesora. Kad kažemo Vojvodine, kad kažemo Beograd, to su stari grad, Vračar, ili tako? Gde se to sve odigravalo kad je Beograd pitao na lokalu? Mislite na... Na opštine. Jer nije bilo toga da? Ili sam ja dezinformisan? Nekih nereda ili... Ne, glasanje. Glasanje bio u celom Beogradu. Nisam shvatio pitanje. Pitanje mi je kako se da li je došlo promene kada je lokal? Da, vidite šta je. To je ovo što je rekla ova gospođa. Indirektno rekla. Ogroman broj grupa građana sa značajnom podrškom u lokalu. Pre svega izvan Beograda. Tu su stranke pokrile život po Vojvodini, po centralnoj Srbiji, jugoistočnoj, jugozapadnoj Srbiji. Vrlo uticajni ljudi koji su ogroman broj glasova prikupili i taj broj glasova su raspoređivane onako malo što kaže na sumice. Situacija je takva da će to sve koncentrisati. Dakle, ova najava preko Radulovića, pa onda ova najava preko Dveri, pa ako hoćete i povratak Šešelja. Povratak Šešelja može se shvata i kao ajmo da nagradimo Šešelja, ajde kaznimo i Evropu i naprednjake. Ja znam kako su birači gledali. Dakle, ajde zameša se čorba. A narodu treba verovati kad odlučuje.
nije moglo da dođe do ovog što gospođa priželjkuje u okupljanju dve, tri kolone, jer je sve disperzirano. Dakle, u jednoj takvoj situaciji, evo videli ste već jutro, sede u parlamentu opozicionari i kontrolišu svaki listić. Nisam ja siguran da će to na tome završiti. Neće to samo na tome završiti. Dakle, mi sada svi moramo da, ovo što je rekla gospođa, ja tu ne i ponavljao, da se opredelimo šta je sad važnije. Mi svi koji smo učestvovali u političkom životu, slušali smo jednu jedinu reč. Neka ovako prođe, vidimo se iduće godine. Verujte, to tutnji po Srbiji, vidimo se iduće godine. Već. Nije upitan Vučić, da budem vrlo jasan, nije upitan Vučić. Upitno je gde će Vučić ići i upitno je kako se ovde živi. Dakle, Vučić ima moć, potvrdio je moć. Sad ta moć, kako će biti upotrebljena, nažalost je na njemu. Ja njemu verujem, ali da kažem, nema kontrolore. Ako moć slučajno krene da neko misli da je to autoritarno, svejedno da li je to DSS, Dveris, jedan korpus ili Pajtić, dobit će saveznike iz polja i iznutra. Ako krene put reformi, onda je ključno, evo, ja bi time završio, dajmo čoveku vremena da se malo odmori, što kaže, da se sve sabere, nemoj sada ga zatrpavamo, ali za jedno mesec dana ćemo videti kakva mu je ta, ili možda pre. Je to toliko otprilike i potrebno da se... Pa možda i pre, ako vidimo ove rezultate, vrat će biti malo žalbi, ali evo, maksimalno mesec dana ćemo imati vrlo jasno koja je vlada, koji tim istršao na teren, i onda, verujte, može da se kaže ovako, dok ne vidimo tim, vidimo selektora. Prošli put nam je obećao Bayern, napravio FK Borču, sad nije ništa obećao. Uplašio me sinoć kad je rekao da neće da menja sastav vlade. Rekao je da hoće. Hoće, evo da super. Ja onda nisam dobro čuo. Znači, ako on promeni sastav vlade, ja sam govorio ovde da se ne bi svađali, neka napravi FK Vojvodinu, evo, bog integracije. Sa fali Vojvodini, Voša opasno. Može bude prva, treća, evo, nek napravi on FK Vojvodine da mi svi zapnemo, da izađemo ove dve godine, a možemo iz teških ekonomskih, socijalnih problema. Znate što se meni najviše cijele priče kad su ovi izbori dopali i kad je SNS u pitanju? Ono što sad sledi jesu novo otvaranje novih deonica posle izbora, već u maju, mislim 4. 5. maja, koridori ponovo punom parom. I to je možda poenta i kvalitet više kada je ova priča oko Vučića i oko vlade. Ja, ti koridori, od kad su napravljeni, ne možda ih zaustaviti. Ali, ako? Imali su neka pojačanja. Nećemo brže putujemo. Ja garantujem za jug Srbije. Profesore Janjiću, da se nastavi da se radi, da se gradi, da se zida, bez obzira što su gotovi izbori, naprotiv, kao da sad počinje nova kampanja za neke sljedeće izbore, a vi znate da je to ranije bilo, kopam ti ulicu po pet puta, samo da to, da, i to ono u centru, da se lepo vidi, zarad nekih glasova. Hvala puno na ovom druženju. Hvala puno što ste bili tu. Nadam se da ćemo vrlo brzo biti ponovo ovde, da ponovo prođemo kroz neku novu situaciju, ukoliko je bude bilo. Vama želim da sada se svi malo odmorimo i kada su izbori makar u pitanju. Sutra ćete vidjeti, stižu neka nova iznenađenja u tom smislu. Biće priče naravno još, ali nekako drugačije. Idu sada vesti, a onda ide popodne, pa gledajte da ga provedete najlepše moguće. Prijatno. Thank you.